Vidi, vidi Amara. O, vidi ti kose ove. Vidi, ti horoz frizura. Pa da, to je horoz. Friške snijega. Ovo se snima, Amara, video. Oj, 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 vidi kako na stomaku. Pa da, nogama se. Vidite vi. Aj, digni glavu. Oj, je zarobio glavu. Čekaj, Amara, da ga vam. Oj, ne mogu ja reći, digni ga ove, pa da. Malo ovako ruke ispred njega. Ako stavi, znaš, još malo. Znaš, da on ufati. Tako, aha. Sad ćete vi vidjeti kad on pođe se. Aha. Aha. Ja sam osjetio, ali eto vidiš. Znači to je. A vidi ko to leži. Evo tamo. Amar! A što neće se gledaš vama na kameru? Aha, sad ćemo. Čekaj. Gledaj. O, Bože. Uj.